Dođi vam. Jesi? Da, da. Hajde, uđi. Čekaj, leži. To je ženka, da. Gdje je drugo? Ona tamo leži. Dođi. Nemi njoj isto. Dođi vam. Da, isto, samo to kad popije ona. Dođi ti vamo, dođi vam. Ti si ovdje. Kako je lepo, a? Ajde. Dođi da jedeš. Ova popila. Kuda neće. Ajde, još malo ostalo. Dosta, nema više. To je od nje. Bravo, mala. Bravo. Sipamo prvo. Hajde, sipam. Čekaj, hajde uđi. Pusti ja. Da, ja ću držati, hajde. Gdje si, mala, Ništa samo stvorio. Češ ti da ideš? Hajde, što ja ti? Ajde, hoće da slika. Evo, snimam ja sve. Ti slikaj, hajde. Dođi, hajde. Dođi, mali. O, cucla, brate. Ej, pa nema ovdje ništa. Dobro je. Bravo, dosta, čao.